Šta je potrebno da bi se kreirala internet marketing strategija? Šalim se, pa šta je potrebno? Pazi, potrebna je ideja u stvari šta hoćeš da uradiš. Znaš. Ove, jel da ideš u to čisto ovako kao zato što je tvoj konkurent u toj priči, pa ti kao to nema smisla. Pa moraš da imaš tačno ono kao ideju šta hoćeš od toga, imaš metodologiju kako ćeš da meriš to, i znaš kao i kreneš i radiš. I naravno pogrešiš, i onda kao se ispraviš, i onda opet pogrešiš, i onda 25. put ubodeš i počneš da dominiraš. Ali to je to. Jesi ti uspeo da dominiraš? Ne, nemam pojma, uvijek, znaš, ono, kao, mi smo, stvarno tek počinjemo, ono. I ovo je tako nova stvar da, znaš, niko u stvari ne zna. Ovo su svi, manje više, ne mogu da kažem fakeri, ono, ali to su neka njihova iskustva i moje iskustva i to je jedino što možemo da kažemo. Ako ne postoji još uvijek knjiga kao How to use Facebook, ono, kao, se može neko da napravi, ali što je kao menjaju algoritam, ne znam, na mesečnom nivou, sad, kao, možeš bukvalno da si non stop tamo i da tripuješ i da viš, aha, ovo ide, ovo ne ide, ovo je išlo sada, više ne ide, zašto, aha, zato, ajmo sad ovako, znaš, i to je to. Pominjao si na konferenciji zaradu na internetu i niko neće da nam otkrije ovaj, da li postoji, da li ne. Da, ne, meni je sulud. Znaš šta je, ovde niko ne priča o bottom line, ono. Da li ti stvarno prazniš skladišta, ono, ili ti samo kao neki brand awareness, ovo, ono, mislim, to je sve super. Ja razumem marketing i razumem, ono, kao, znaš, taj 360, integrirano, tržno komuniciranje, sve to. Ali bottom line, da li mi stvarno prodajemo, ono? I ja, pošto sam kao, uvijek bio nešto kao što si romašan i pokušavao da zaradim neke pare, meni je vrlo bitno svaki komunikacijski kanal da donosi pare, znaš, ono, kao. I, ovaj, i vrlo mi je bilo bitno šta se na kraju desilo, da li ja stvarno ću nešto da prodam. Tako da, ovaj, znaš, vrlo malo ja vidim da se priča o tome, svi pričamo o nekim lajkovima, o nekoj širini, što o riču, o ne znam ja, niko ne priča o dubini. A svi znamo da nikome ne možeš ništa prodaš na ono kao lepe oči, nego tek u nekoj upoznavanju, kad čovjek počne tebi da veruje, da počne da džemuje s tobom, ovo ono, i onda ti kažeš, matori, ovo je stvarno dobro, daj kupi, ne, ajde, kao. I ko, od koga će da kupi onda, nego od tebe kad ste već ortaci, kapiraš, to je cela logika. Imao si izuzetno zapaženo gostovanje na našoj konferenciji, izazvao si pravu buru, pa li to vrsta marketinga, jesi baš da. To žele? Apsolutno, mislim, daš kao, da, znaš, ja sam novi igrač u ovome i sad kao kako sada uopšte da mene neko vidi, ono, bila ideja stvarno bacim one istode, kažem, nešto da uradim, da se to primeti, verovatno je sada svi malo, mislim svi, dosta je sada hejta, ali, znaš, kao bolje da je hejt nego da je, znaš, kao ne znamo ni ko je, ne znamo ni da je bio, znaš, tako da, ovaj, ne znam, ono, kao to je, nije strategija, u stvari to sam ja, stvarno, to sam ja i znao sam da ću da iziritiram ljude zato što ne znam dobro srpski, zato što psujem, znači imam kao, ali fuck this shit. Tvoje psovke jesu izazvale, ali aplauz, što će reći da je u pitanju pozitivna kritika, kako to objašnjaš? Ne, ja mislim da kao ljudi vole iskrene ljude, znaš, i pogotovo kada si na panelu i pogotovo kada ne znam, ja snimam video te klipove, lala, znaš, to se tačno provali, ono, kao ti možeš da fejkuješ dva klipa, tri, znaš, jednom, znaš, čovjek te provali.